22. avgust. Uđi u stenu i sakri se u prah od straha Gospodnjega i od slave veličanstva njegova. Proroštvo Isaijino, glava 2, 10. stih. Ovo je gorki podsmeh proroka narodu svome, narodu idolopoklonačkom. Narod je bio odbacio veru u jednoga pravoga Boga i počeo se klanjati idolima od kamena i od zemlje. Šta ćeš činiti, narode zli, kada se pokaže strah Gospodnji? Kud ćeš pobeći kad se javi slava veličanstva njegova? Beži u kamen od koga si napravio sebi Boga. Beži u prašinu od koje si napravio sebi Boga. O kako je jezovit podsmeh proroka vidovitog. Ko može, dakle, ući u stenu i sakriti se, i ko može pobeći u prah i zakloniti se od svevišnjeg? No, ostavimo jevrejsko idolopoklonstvo za koje su jevreji dovoljno bili kažnjeni, pa se začas obazrimo na idolopoklonstvo među nama hrišćanima. Šta je nagomilano zlato do idol? Šta su zagrabljene njive drugo do idol od prašine? Šta je raskošno odelo drugo do idol napravljen od životinske kože i dlake? Gde će se sakriti idolopoklonici našeg pokolenja kada se pokaže strah Gospodnji i kada se javi slava veličanstva njegova? Beži u zlato, zlatopokloniče, beži u zemlju, zemljopokloniče. Sakri se u životinske kože i zatrpaj se dlakom od lisica i vlaknom od mrtvog bubinja, idolopokloniče. O, gorka ironio, sve će to oganj sagoreti u dan Gospodnji, u strašni dan onaj. I čovek će stati licem u lice sa jednim veličanstvenim i neprolaznim. Svi će idoli ljudski propasti od ognja pre ljudi i sudija će besmrtni upitati idolopoklonike, gde su vam bogovi vaši? Davno je živeo na zemlji Isaija, sin Amosov, prorok Boži, ali je njegovo viđenje i dan danas strašno i korisno i opet strašno. Tebi se mi jedinome klanjamo, jedini živi Gospode, sve drugo je prolazna prašina. Pomozi, Gospode, pomozi, da se um i srce naše ne prilepe za prolaznu prašinu, nego za tebe, samo za tebe, jedini živi. Tebi slava i hvala vavek. Amin.